što se Minecrafta tiče, braćo moja, pošto ste prebrutalno podržali džunglu, vrijeme je da igramo u GTA petici, znači Minecraft trku. Tako je, ljudi moji, dakle, dobro ste me čuli, znači nema laž, nema prveri, braćo moja, nego bukvalno ovaj čuo sam da je se taj like button pokvario, tako da pokušajte nešto popravte da uradite po tom pitanju. Popravte, vidio, tako je, braćo moja, halo. Impe, šta je ovo, čovječe? Pa, ne znam, majmune jedan majmunski, šta ja znam, jesi ti normalan? Au, Impe. Evo, ja jesam, jesi ti? Ko, šta? Normalan, pa nisam, kako ću biti dok s tobom igram ove trke. Ja, meni se čini da će Laganini ovo da izgubiš. Ko će da izgubi? Ja kad sam krenuo, ja ubitačno idem, nigdje da stanem. Pa, isto, isto, brate, isto. Jo. Dobro je, dobro je, sekunda da ja padnem, Impe, malo je fallo buraz. I, jao, Impe. Halo. Jao, udari u znak. Zeznuo sam se, jesi ti zeznuo, molim te vrec. Jesi li? Gdje skoči, skoči, halo Impe, skoči. Ništa ja ne skačem. Majmune, jedan majmunski. Jel moguće da ćeš šta da ti to kao priđeš, jel? Jesi to se zeznuo na kraju? Jesi, to bože. To bože, još to volim ljudima. Ne mogu da vjerujem meni. Jao, jao, malo je falo i meni, Impe u auto nešto previše bježi. Ma ti si budaleta, nisi budala, čekaj konjino, hej, halo. Ljudi, ocijente Minecraft trku, znači, razumiješ odmah. Vidika, vidika, vidika. Dobro, Impe, dobro, nema problema. Nema problem, u redu je, rekao, bježi od mene. Pa šta ću ja, mislim... Rekao, u redu je, ko te je htio udar? Halo? Jel vidi ga? Joj, ne, imaš kečapa sad iza mene, znači bježi... Nemam, nisam ja za tebe. Aha, dobro je, dobro je, nek nisi, brate, to mi je bitno. Idemo lagano, ljudima... I, jao, ne valja? Jao, oj, ne valja, i, jao, evo ga, motor. Motor! Jesi to pao? Nije tuć! Uj, majmune, jedan! Jao. Jao. Tu sam, tu sam. Jo, ne idi za mnom, nemoj za mnom, halo. Impe. Oj, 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 dobro. I jao, Impe, vidi ovo, životac. Halo. Ajde, ajde, voz. Joj, ovo je sporo, bura, šta je ovo? Vidi vam se, vrati. Vidi ga, pa tu majmune. Jao. Jao, konjino, jedno, neku oč. Neku, jao. Ja, pa što ne pade? Jesi, lažeš, lažeš da se izvuku, pa ja tek ne mogu da vjerujem, pa ti si, pa ti si čovjek sretan na kvadrat. Idemo dalje, idemo dalje, pa ti skriv. A što ideš iza mene, nemoj molim ti iza mene. Pa ti sad išao iza mene da me udariš. Halo, nisam već ti, buraz, znači skrenuo tamo da bi ja išao iza tebe. Impe, nemoj me pratiti. A vidi, onako vlaguje nešto, jedva ja idem. Dobro, i jao, Batmobil, pozdrav, brat. I ovo, kad ne pade, gledam iza gdje sti i kad ja ne pade ovam. Hop, to je to, ja sam već stigao. Dobro, odlično ljudi moji, super, dobro nam ide. Vidje li ga što puca, e, konju, jedan konju. Pa jes ti normalan, nem rec. Ljudi, ocijente ovu Minecraft trku od 1 do 10 dole u komentarima, u stvari... NX, imaš mi je drago. U stvari, ljudi, imam bolje pitanje za vas. Kako? Da napišu koja je ovo glava, čija je ovo glava ispred ovamo. Moja, a tvoja. Halo, ovo. Šta pričaš ti? Ja kak se zove, ne znam, ja. Pa ne znam, nija, ja sam zaboravio. Impe! Molim, šta? Je stvarno bombe postavio buraz, ljudi, ali vidite ovo. Je stvarno... Majmu ne! Pa stan, to je otprije, Impe. Majmu ne, jedan, šta je kod? Ja sam li bombe postavio, smradi jedan. Pa ne, jao Impe, ja ne mogu sa rampom da priđem, Impe. O konju ona je. Da, majmune, jedan, šta ti je konj? Vidjet ćeš ti, vidjet ćeš ti. Šta je međude? Bješ, pozdrav. E konju, e budali. Joj, ja ne mogu ovdje priče. Joj, ja ne mogu priče, Impe, tri kruga, ne boš. Pozdrav! Da, Impe, nemoj ovo rad, buraz. Halo, imam rampu, padam 5 puta već sa rampom. Još jedno ovako, padnem, neće biti dobro. Pozdrav! Jao, bož. Dobro, Impe, e, slušaj, rampu reko imam, halo! Aha, dobro. Nemoj ozbiljno, ne znam koliko imam. Imam ja tank. Au, buraz, ne... Pa jes normalan, pa halo! Brate, nemoj materiti ovo. De, ozbiljno, ja budem morao još jednom, ja ću lagano Alt+F4. Odalj se, odabi... Gdje si? Šone? Bježi bak, bježi budalo. Stop sam ti udario. Ma ja. Pas, imaš bombicu. Ma znam. Sam ne znam gdje je, to je pro... Joj, ovamo je na ovoj strani, garant. Impe bala. Nemoj to raditi.
Bože, dragi, bože, ljudi, posljednja šansa, da, nemoj ovu radio. Pa što si ovu radio? Ovo je bila bomba, to je bila bomba od malo prije. Ma daj, nemoj vi papak. Ljudi, ma jel moguće? Koliko imaš ti bombi još? Kako si malo prizvijek, on nijem jasno. Ne znam, ni ja. Nijem jasno. Išao sam na tu stranu, što je najgore. Aj sad, ako te ovako, bam. Dobro je, dobro je, nemoj, nemoj eksperiment. Ovo je sad ti kad tenka uzmeš. Pa dok ja dođem do tenke, jes normalan ti. Jao, dobro, rampa. Jesam, vidi, jesam, ko sam, šta sam, gdje si išao? Idi, bježi od mene, bježi od mene, bolan. Što nadi ne, gdje ćeš? Bježi, reko od mene, impe. Bože, dragi, bož, to hoću, hoću. Jao, ljudi moji, pa ne mogu, ne mogu da vjerujem. Joj, šta je, bolan? Jesi ti stvarno terasta si. Čuj, halo, dobro je, pa šta pričaš, ti isto što si mene rekao. I ja. Majmune, jedan majmun. Ja baci impe, bomba ode između, znači propade tako. Bože, a ti drago. Si onu na G bacio, jel? A ja. A, u buraz. Nemoj materit bombe, impe, nemoj, halo, ja sam tek na Porsche uba. Bježi. Ja ću past, pade ja. Sam ja pade, ja ne moraš ti nipca. Pa je pucao ti. Iskreno da ti budem, ja ti pucao ti, šult, ništa. Bježi odatle, impe, ne, samo mi smetaš tu. Joj, dobro nije bom. Nema bombi više, da ima bilo bi super. Jao, moram ovdje pasti ut. Pao sam, znam što sam pao. A šta ne ide tu nešto? Ništa jasno, ne ide impe, pa ne ide buraz, da je ti skriv, definitivno. A znači, što sam ja kriv, brate? A bježi, vola, nisi normalno, ovdje ti meni... Kad ne znaš da igraš ti skriv. Halo, majmune, jedan ti ne bi znao igrat drugačije i da ti nije ovi... Uuu, sreće. Jao. Jel moguće da ti stigo opcat? Impe bolan, de nemoj, odbio ti kažem buraz, nemoj se sprdat. Halo, em face to face, ljudi, em sve i on meni upalio geta, doduše ja sam vam bacio bombu, davno, neću prići ovo nikad. Halo, nisi prvi eksplodirao 100%. Kako nisi? Nisi, nisi. Ko je prvi eksplodirao, pišite ko je tamo. Ne, ne, ti ste kasnije, ti ste kasnije, ne pucam. Pade opet, pa jes toliki kretin, ljudi. Al brate, kako si ti sad pao, dem reci? Daj ba, bješ majmune, jedan je storma. Pa što ste optu, kako pucaš buraz, ne mogu te skrinim, brate. I šta ja te zbunio, jel? Nisme zbunio, ne može auto samo počni skretat. Jaj, majmune, jedan. Nek spao, konjeno jedan. Ja sam napravio problem, sve veliki. Ko, kakav si ti problem napravio? Veliki sam ja problem napravio, aha. Isti nikakav tu problem napravio. Sad kad uzme čovjek. Šta bolam kad uzme? Justin. Sad kad čovjek uzme. Jel? Nemoj, hej, šta ne? Vidi ovo, ja sam padem, materi, ovo nema nigdje. Buraz, ja, ali ti s meni ne, jao. Joj. Dobro, dobro, izvin, morao sam. Otkud tu, baš tu, otkud baš tu da se spawnuješ, nisam. E, dobro je, to mi je bitno, to mi je bitno. Da li je ovo moguće, braćo moja, pamo nije. Kako nije moguće, majmune, jedan, šta se radio? Otkud baš tu da se spawnuješ, nemoj šta ne, nemoj više. Ej, nemoj. Sam polako, sam polako. Ja ću pa sam, jao, čuj bombi. Vidi ovu, pade ja. Ti smatan čovjek. Ne, ne, buraz. Znaš šta je problem? Ja skoncentrišem previše da tebe ubijem i onda ja padnim. A nemoj zato da se skoncentrišiš. Ništa se skrajba. Pozdrav, brat. Sada ćeš se ti skoncentrišati. Dobro, nema veze. Nema problema, rekao. Sve u redu. Nikak, nije, nema problema. Ja ću pasti još dva puta ako treba. Nema problema. Samo lagano. Samo lagano. Jesti. Što stojiš tu? Jao, padam ja opet, ali bez zezanja, brat. Zakočio sam, gotovo. Halo. Pade ja. Vidi ovu znak sad kad me udari. Jao, majmune, jedan, šta tu imaš? Vidi, ne mogu mu ništa. Joj, malo ti je falilo, da budem iskren. Ne gumo, ništa, ljudi. Joj, nisam stigao upcat, ali dobro, svakako. Imamo, pa jel tu isto auto imamo, jel? Aha. Tu su problem. Jao, boš, jao, vidi bombi, što je i ovamo čak stiguo bacit. Jao. Ne. Lažiš, majmune, jedan sam skrinu. Ja sam probušio gume. Jel? A? Ajde, ajde. Sam da padniš jednom. Jao, boš. Ja, uuuu, dobro. Dobro, dobro. Moguće, ja. Moguće. Halo. Maršo, dabi konjino, dabi i od mene. Impe, točak si mi probučio, majmune. Halo. Ne mogu ostati, impe. Neka. Jao, sam da dužim do checkpointa, bit će super ljud. Samo da se dogigam do checkpointa, bit će odlično.
Dobro. Jao. Jesi li pao? Ajde obraduj mi. Jao, ovo nije moguće. Jao, ovo nije moguće. Jao, gotovo, sad pada. Ne, požuri, tu za petama snam. Nemoj da se opcu impe, dobro, ne vidiš ti me. Jao, kad ne pade sam impe. Halo. Jao. Šta je bila, šta je? A, impe propade negdje. Gdje se propade? Propao kroz platform. Evo, restartovao sam, crna mi slika. I ja sam. Gledaj, evo, majke ti, pobijedi me ljudi, pobijedi će, gledajte ovo, evo, crna slika, gledaj, lažiš, majmune, lažiš, nešto je spokvario, impe. Boga mi. Nešto je spokvario. Ajde, molim te, sponuj se. Ovo nije moguće. To, ajmo. Šta ba to? Šalim se, nisam još. Impe, jel se sprda, to je radi svi ovi bombi što smo bacio. Što ne, neće nešto. Buraz, ovo je očitlo, ljudi, pokvarilo se, nažalost. Pokvarili smo trku, ljudi, da li je moguće. Impe, ja sam propao kroz platformu, brati, i da restartujem. I ti, pa možda je trebalo. Isto. Hajde, sad ćemo vidjeti. Pa kad ćemo vidjeti? Pa sad će, valjda. Pa kad će, bolan, evo, ja se smori čekajući. Ljudi, pa je li ikad bila duža pauza, ono, dok čekaš, dok restartuješ? Jel moguće, druže? Ne, ti voziš, ti završio meni DNF odbrojava, ja već znam. Da nije. Trepni, ako je istina. Što ne, vrtim se dole u ćošku desno. Pa neće lijevo, majmune, jedan, jađe će se vrt nek desno. Boga, ovo neće se ni izvrtit, men se čini. Ljudi, šta se dešava, brat? Stand up opet drži, možda da se neće nešto popraviti. Ništa ovo, braćo. Da, moguće, brate, da neće. Ljudi, ja ovom dajem još 20 sekundi i to je to slučaj. Ovo do sad nikad u životu. Nema problema, vidi svakako je bio posljednji checkpoint. Ja sam trebao samo do cilja, da dođem, da uđem i da završim. Jeste, ali ja bi tebe srušio, prijatelj. Kad bi me srušio? Halo, to šta je bilo kad bi bilo? Ljudi, ja sam pobjedio, braćo. Ko je bio prvi? Došli smo do posljednjeg checkpointa, video je brutalan. Marš, pajmo ne jedan. Dobro te. Znači, došli smo do posljednjeg checkpointa, video je bio brutalan. Šteta da se ovo ne objavi. Razumiješ, na kraju je se pokvarilo, ali ja sam pobjedio. Like, share, subscribe, ja posjeti Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj. Ja sam pobjedio. Ma ja sam pobjedio.